Evo nas u plavoj kući, udruženje Plavi krug, gde se danas odvija vakcinacija građana protiv zarazne bolesti COVID-19. A tu i predsednik opštine. Predsedniče, dobar dan. Dobar dan. Kažite, kakav vam je utisak ovako, s obzirom da se približava kraju današnji ovaj vakcinalni dan? Pa, izuzetno sam zadovoljan. Pretpostavljam da imate podatke, koliko sam ja čuo, preko 100 građana je danas primilo vakcinu. Jeste, izuzetno sam zadovoljni danas kako je protekla imunizacija građana. Mislim da su ljudi shvatili ozbiljnost i da je proces vakcinacije jedino rešenje da dođemo do kolektivnog imuniteta i da nastavimo sa normalnim životom. Sutra se nastavlja vakcinacija? Tako je, sutra takođe imamo proces vakcinacije sa nezakazanim građanima, znači građani bez prijavljivanja, znači svi koji žele mogu da dođu. Takođe ćemo to nastaviti i u nedelju i svi koji imaju priliku da iskoriste ove dane, vikend koji je pred nama, zaista želim da pošaljem jasnu poruku da to treba da uradi. Hvala vam. Hvala i vama. Jeste se umorili danas? Pa bilo je dosta pacijenata, nismo se umorili, naravno ima onaj pozitivan umor zato što je vakcinacija ide kako ide i to je to. Hvala vam puno. Molim. I prijetan rad. Također.